E pa ovako, kad ja malo razmislim ovako o nadi, nada je jedno ovako lijepo slavensko, žensko ime, možda se oženiš za nadu, možda imaš dijete nadu. Ako je žensko, recimo pa ti se rodi žensko dijete nadu, onda možeš reći ljubav rodila nadu. Razno raznih stvari ima s nadom. Znaš, kad se oženiš sa nadom, onda možeš da kažeš imam nadu. I to koristi, znaš, ako upoznaš se s nekim, znaš, izvolite, ovo je moja nada, dobar dan, nada, ne znam, Krunoslav, kaj god. Pa onda ima sa nadom strašnih stvari. Ja sam imao jednu susjedu, zvala se Nada. Nikad se nisam oženio za Nadu, ali znam čovjeka koji se oženio za Nadom, pa je on razno raznim imenima zvao. Nado ljubavi moja, Nado živote moje. Ja se samo pitam, sad, zamisli da mu je neko onako upao u kuću i kaže pare ili život, nada života, neko te traži i tako. Strašne stvari imaš sa nadom. Nadu, možeš kad se oženiš s nadom, možeš da spavaš s njom, možeš da se budiš s nadom, znaš, ležem s nadom, budim se s nadom, ali možeš i da se rastaneš od nade, a onda ode nada. Dakle, nada o kojoj smo govorili nije ženska osoba, iako mi u osobi tražimo nadu. Tražimo i osobu Isusa Krista koju nalazimo u ovoj knjizi. Znaš ti šta je ovo? I on zna šta je ovo, a ova knjiga jeste Biblija, Sveto pismo Novog i Starog Zavjeta, ovdje ga imamo. I ako želite zajedno sa nama da tražite nadu u Svetom pismu, molimo vas posjetite www.kroz.tv/kmptv. Imaš ti nadu? Imam, jučer sam se oženio sa njim.